Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu serijala Neuništivi. Danas je jedna jako specifična epizoda. Epizoda koju smo uradili, što se kaže na brzinu, kao ko žuri nos u dupe turi. Pa niste dobili baš toliko materijala iz servisa, ali ćete dobiti onoliko koliko treba, a to je nekih 20 minuta iz servisa. Mislim da je to dovoljno. Neki ljudi su pisali, brate, što nisi pustio da traje 3 sata klip, hoćemo da gledamo. Pravimo velikog brata. Biće. Obećavam, brat, da će biti. Sa svim glupostima iza scene. Šta je tematika danas? Danas je tematika Fiatov motor, agregat, 1.4, 8 ventila, benzin i metan. Dosta popularan kod momaka koji vole samo gradsku vožnju i rade neke kurirske službe levo desno, zato što znate da je metan trenutno najjeftiniji i zato što znate da je metan vrhunski za razliku od plina, pogotovo kad je fabrički, dosta je dobro. Mi smo, na tom motoru uradili kompletnu generalnu, veću od GTI-a i veću od Škode koju ste gledali, zato što smo menjali klipove zajedno sa karikama i bušili blok na prvu specijalu. Šta je sad specifično? Specifično je to što ćemo danas pokrenuti jednu, ne mogu da kažem, nije trovačka tema, ali tema o kojoj se diskutuje, a to je razrada motora. Da li motor nakon generalne popravke treba da prođe jedan sistem razrade ili ne? Pišite dole u komentarima šta vi mislite, ali ono što bih ja rekao, subjektivno, jeste da celoga života dok smo radili i Jugiće i Golfove dvojke, kojima su zaista odlazili i klipovi, koliko god ja da volim dvojku, pucali su diktunzi, gubio je pritisak ulja, na dvojkama su ljudi kuće sazidali i one betonske lavove stavili, tako da, koliko god da volim Volkswagen, to moram da priznam. Ali takvi su bili i ostali proizvođači, tako da, ono što je bitno jeste, mi dok smo radili na ranijim diktunzima koji nisu bili limeni kao ovi sad, raniji materijali su bili drugačiji, pa je zaista bila potrebna razrada motora. Sad će mnogo ljudi da kaže da, ali sad su nove tehnologije, sad to nije potrebno. Ali ja ću da vam kažem sledeće. BMW je u svoj novi model M4 napisao sledeće. Prvih 2000 km kad kupiš M4, ne prelaziti 5000 obrtaja i maksimalna brzina ne prelaziti 170 km na čas. Prvih 2000. Prvih 5000 km, znači od 2 do 5, ne prelaziti 220 i ne prelaziti negde oko 6000 ili ne znam, mislim da čak obrtaji nisu definisani, ali ne prelaziti 220. Nakon 5000 km BMW M4 kaže to je to, pun gas, vozi kako hoćeš. Tako da nisam baš ovo izmislio, ima i drugih proizvođača, kao na primjer Ford koji isto kaže razrada motora do 1500 km nakon što uzmete auto, da li sa generalne popravke od majstora ili kupite nov, gradska vožnja, ne prelaziti 3500 obrtaja, ne držati motor dugo u visokim obrtajima, ne držati dugo motor kao na primjer želiš da ga razradiš pa ideš za Niš i nazad. Ne, to zapravo nije dobra razrada motora. Ono što bi bilo generalno razrada motora bilo bi sledeće. Uzmeš auto od majstora sa generalni ili nov, ajde sad da konkretizujemo novog Fijata, zato što ćete vidjeti posle šta smo radili sa Fijatom, menjali smo ulje. Uzmeš auto od majstora, 1500 km voziš po gradu. Prva, druga, treća, četvrta, peta. Sve brzine, ne prelaziš 3500 obrtaja, ne forsiraš auto. 1500 km menjaš ulje i filter ulja. Nakon toga vozi kako hoćeš. To je, na primjer, moja tematika. Ona se dosta razlikuje od drugih majstora, proizvođača, automobila, znači sve je to diskutabilno, nemojte se sad vatati za neke reči, Mirko rekao ovo, Mirko rekao ono. To je jako diskutabilna tema, razrada motora. Ja i dalje držim praksu od 1500 km zamena ulja i filtera ulja. Zašto? Konkretno zbog karika i klipova, ali najviše zbog karika koje će naleći. Motor je kompletno nov. I gumice, ventila, i vođice, i ispolirana radilica, ispolirana bregasta, naštelovani ventili, drugi ventili, na primjer, novi klipovi, nove karike, leteći, ležeći leževi. Sve to će u tih 1500 km ispustiti neke metalne opiljke. A kao što znamo, ulje služi za nekoliko stvari, ne samo za podmazivanje. Ulje služi za podmazivanje motora, za hlađenje motora, za čišćenje unutrašnjih komponenti. To ulje će u sebe pokupiti sve mikronske metalne opiljke u sebe i filter ulja takođe.
Samim tim što ćete zameniti ulje, da, samo da kažem, neki kažu uradiš generalnu, pa nakon 200 km promeniš ulje i filter ulja. Da, to sam zaboravio kažem. Uglavnom, ulje će pokupiti svu prljavštinu u sebe i zamenom tog ulja, stavljanjem novog ulja, reći ću u klipu 5V30 je ono što mi preporučujemo nakon što se uradi generalna, nikako 0,20, 0,30 gradacije jer su previše retke za ove naše prostore. Možda da si negde u Africi ili negde da je zaista, negde da si u Sibiru ili negde da ti je potrebno ređe ulje zbog prvog paljenja, možda to ređe, ali zaista to ide prema klimatskim uslovima i prema stanju u kakvom je motor. Ono što ćete vidjeti u klipu, vidjet ćete rasturanje, vidjet ćete zamenu na kraju ulja posle 1500 km i stanje samog ulja. U ovom klipu možete pisati u komentare vaše naravno mišljenje o razradi motora, ali ono što želim da vam kažem jeste da ja se držim 1500 km, ne prelaziti 3500 obrtaja, gradska vožnja, menjanje brzina, ne opterećivati motor, 1500 km i onda ulje, filter ulja i gas. Ima naravno ljudi koji kažu pa brate taj motor u fabrici je bio na probnom stolu. Da, svaki motor pre nego što se ubaci u školjku bude na probnom stolu, upale ga, provrte ga, vide kakve obrtaje ima. Naravno, tad ga gurnu u blokadu i sve kompletno da vide da li će se nešto desiti, ali ja ne bi toliko rizikovao i ne bi zarad generalne koja košta od 1000 do 5000 eura bio lenj da ga odmah potapam, odmah lomim i da ne promenim ulje i filter ulja. Da li nakon 200 km ili 1500 km, to je 50 eura manje više za svaki automobil. Tako da idemo sad u servis. U servisu ćete vidjeti prvo predstavljanje 1.4 benzin, metan Fiatovog agregata i posle toga idemo da vidimo opet u servisu šta se dešava sa motorom posle 1500 km. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Dobar dan i dobrodošli u još jedan serijal Neuništivi. Danas na tapetu imamo specifičan i popularan Fiatov motor, nije u pitanju Volkswagen, u pitanju je Fiat 1.4.8 ventila na metan. Tako da spremite se za jako interesantnu recenziju ovog motora kojeg smo izvadili manje više sličan princip kao Golf, s tim što ne morate da skidate prednjicu, mali je motor, može da izađe olako, nije mu problem nikakav da mu smetio ventilator ili tako nešto. S ove strane je izduvna grana, tu nam je motorni kompjuter koji je odaljen, dosta odaljen od temperature motora, što je ranije bio problem na Fiatu stilu 1.6.16V, što su se pregrevali motorni računari poput ovog. Zadnja strana, tu nam je usisna grana koja je dosta interesantna. Imamo ovde benzinske dizne i imamo ovde metan dizne sa donje strane fabrički ugrađene. Skinut ćemo segment po segment, na ovom motoru već je rađena glava motora, međutim otkriću vam zašto opet otvaramo motor u toku ovog serijala. Skinuli smo Alaser zato što Bendix nešto zeza, menjač je i dalje tu, motor nije na stalku. Ovo je alternator sa fiksnom remenicom, kompresor klime i remenica radilice PK-Kaiša. Nosač, dosta težak, ova dva ovde šrafa, ovaj ovde i ovaj ovde šraf su teški za odijanje kada radite veliki servis, tako da treba se koristiti malo drugačiji alat. 3 osmine preporučujem sa dubokom gidorom. Gore je jedna bobina za sva 4 cilindra, znači nije kao na starijim modelima gde su prvi i četvrti cilindar bili vezani jednom bobinom, a drugi, treći drugom bobinom. Klapna je tu. Sad ćemo polako da skidamo izduvnu, usisnu. Ćao Uroše, šta se radi? Evo, ništa. Ništa, a? Boli to, prazan telefon, iPhone, da, naravno, to je moj telefon. Skidamo prvo izduvnu granu, tako da Uroš će da uzme ovaj neki kadar, skinut ćemo izduv, pa ćemo onda skinuti usis, pa onda zupčenje i idemo lagano. Uživajte u ovom serijalu, neću vas puno daviti o tome kako smo skinuli motor, samo ćemo pričamo konkretno o agregatu 1.4 na metan, gradski automobilčić. Pogledajte ovu bocu sa metanom, druže, Uroše, pogledaj bocu sa metanom.
Druže! Ja, izgleda kao veliki PP aparat. Kao veliki PP aparat ili možda nitro, brate. Opa, ima i toga. Nitro punjač, druže. Ništa, to je to. Vidimo se ubrzo. Malo VD-a. Pogledaj. Ovdje na glave i tu nema što se prska VD na glave. I on nije ni bio stegnut. Ili ga je neko popuštao. Skidamo oplatu. Ove šrafove. Iskoristit ćemo ovaj mali predak da vam kažem da sam neizmjerno zahvalan na podršci na ovome kanalu i da ćemo se potruditi da opravdamo svaki vaš like i sve ono što vi kao naši drugovi u ovoj zajednici druže činite za nas, pa tako i mi za vas. Mnogo mi je drago da budemo deo ovakve jedne priče i svi oni koji nas mrze nek jedu gol. I svi oni koji pišu razne komentare, prenesite pozdrave, znate već kome. Izduvna grana često zna da pukne, ovo je cela, ne vidim nikakve tragove pucanja. Ovdje bi trebalo da je 12 ili 13 gidora. Sad ćemo da proverimo da li je 12 ili 13. Ipak je 12, druže moj. I ovdje fali jedan šraf, pogledaj. Sad ćemo mi to da oskidamo brzinski. Stavimo sve šrafove na isto mjesto. Ova izduvna grana u sebi ima katalizator. Nadam se nije izađen, sad ćemo provjerimo. Ovi se. Koliko su sad zaista bitni ti katalizatori? Pa jesu, nažalost, voleo bi da nisu, ali jesu. Katalizatore sad ko nema, u velikom je problemu. U zaista velikom problemu je svako ko sad nema katalizator, zato što neće proći tehnički pregled, nažalost. Ja s tim nemam ništa, niti radim za neku agenciju koja se bavi nečim što propagira tako nešto. Ja s tim zaista nemam ništa i žao mi je ako neko mora da juri sad katalizator. Sve katalizatore koje sam ja skidao, prethodno sam rekao neće moći ovaj proces. Prethodno sam upozorio svaku mušteriju da skidanjem katalizatora možemo napraviti problem. Za par godina, realno. Da, i tako je bilo. Fora jeste ta što su katalizatori skupi i što generalno ljudi izbjegavaju da ih kupuju. I onda, eto, šta ti dovolješ, šta da kažeš, Uroše moj dobro. Sad ćemo skijemo ovaj šraf. Sad ćemo malo drugačije da prihvatimo. To si ti. Lagano izduvna grana je tu. Sa katalizatorom koji je tu. Vidi ako možeš u nekom... Da, vamo bi ispod svetla. Ne ga vidiš ni? Nadzire se nešto. Uglavnom tu je. A čekaj, možeš po težini, po granu da osjetiš da li je to? Mislim, ja sad pitam kao neko ko se ne razume, ima sigurno neko ko gleda... A interesuje ga, jel da? Pa da. Tu su nam svi šrafovi od izduvne grane, sada ćemo da vidimo koji šrafovi su na usičnoj grani. Danas testiramo Neo alat da bi uporedili razliku između Nea i Milwaukeea. Za ove šrafove nije potrebno da alat ima neke performanse bolesne. Ovi šrafovi su generalno nisu baš jako stegnuti, ali za sada Neo ispunjava naše očekivanja. Ajde napravimo malu pauzu da smislimo kako ćemo ostale matice na usisnoj grani da skinemo. I sada skidamo PK razvod,
španer je dosta jednostavan i kad je čak motor upakovan nije teško, samo malo kraći imbus 8 i to sve rešava. Odvrćemo imbus, skidamo španer PK kaiša, slažemo sve u kutije. Fakire, ovo zbog tebe sve govorim, samo znaš da se proces ceo prati. Alternator takođe. Fiat je dosta jednostavan za održavanje kako mušteriji, tako i majstoru, tako da nema tu nekih komplikacija ako skineš alternator, nemaš ovako, ono. Znači možeš da održavaš ovaj auto ako si majstor početnik bez ikakvih problema. Skidamo kompresor klime, proveravamo koliko imamo baterije, baterija nam je pri kraju, druga baterija, tras i ide gas. Ali ne, u jednom momentu nešto se desilo. Kraći nastavak i to je to. Nismo odabrali baš pravu Gedoru ili smo omašili nastavak, ne znam šta je bilo. Kompresor klime je skinut, skidamo kompletan nosač agregata. Ima nekoliko različitih šrafova, negde je 13, negde je matica, negde je 15. M8 uglavnom. Skidamo nosač agregata, menjamo Gedore, tras. Fiat je onako, nije kao Volkswagen da ti treba T30 i da sve rešiš. Tu ima i 15, ima i 17, ima i 13, ima raznoraznih ključeva, ali nije komplikovano. Sve u nekoj evropskoj nomenklaturi, nisu kao Japanci 12, 14, 16 i tako to. Sad skidamo nosač motora, onaj malo zeznuti, kad radiš veliki servis, treba ti malo drugačiji ključ za taj nosač motora da bi lakše pristupio. Tu je španer zupčastog kaiša, slažemo sve sa strane, skidamo crevo Iberlaufa koji ide u klapnu gasa, u leptir takozvani. Ima tu neki sad, šta ćemo prvo, hoćemo džek, hoćemo bobine, hoćemo kablove, šta ćemo? Skinut ćemo bobine, tačnije kompletnu jednu bobinu zajedno sa svim kablovima koje ćemo poskidati, tako je najjednostavnije, bar meni. I svi kablovi će biti na mestu. Sa zadnje strane ovdje je termostat, proveravamo da dikt gumica je otišla, to ćemo obavezno promeniti kad budemo pakovali motor. Ajde da vidimo kompjuter i kompjuter također, skidamo i komp. Sad smo malo slobodniji da priđemo usisnoj grani, popuštamo sve ovo sa ključem koji inače koristim za španer, PK kaiša, zato što je veliku polugu pravi i vidio. Da, to je bio problem. Motor je bukvalno duvao, pravio haos i onda smo morali sve to da rešimo. Evo, mali ključ, nekad ne moraš ni baterije koristiš, može to na stari sistem. Usisna grana zajedno sa klapnom gasa ide, zajedno sa diznama za benzin, zajedno sa diznama od metana, sve zajedno ide. Sad smo malo ogulili taj motor, pa ćemo lakše da priđemo, skinemo poklopac zupčastog kaiša, to su sve desetke. 8 ventila, motor dosta pouzdaniji od onoga od 16 ventila, ali nemoj da te zbuni, sašiće ventile ako pukne. Imamo drugačiju remenicu bregaste, nismo je otvarali za ovaj snimak da vidite kako radi, ali za ove modele Fiata, novije modele, potreban vam je alat za zupčenje, ne može kao na starijim modelima 1.2, 1.4, to nema šanse. Znači treba vam alat za zupčenje da biste lepo uzupčili auto i da ne bi palio senzor položaja bregaste kad sve sklopite i upalite auto. Skidamo lim ovdje sa zadnje strane zupčastog. Sad ćemo i da uzmemo ono što nam je potrebno ovdje, da skinemo poklopac ventila. Popustit ćemo sve sa 3/8. Mislim da su osmice šrafovi, nisu desetke kao na starijim modelima. Skinuli smo zupčasti kaiš, sad skidamo bregastu, sve zajedno sa remenicom. Slaćemo to na mašinsku obradu radi kontrole, a iskinut ćemo remenicu bregaste na stolu. Evo gledamo u kakvom stanju je glava, da li je gorela. Glava je već bila mašinski obrađivana, ali nismo sve to dobro, nismo bili zadovoljni s tim pa smo je opet obrađivali zato što je motor već otvaran i menjana je samo glava. Međutim, blok je bio kriv i automobil se vratio nazad na opširniju popravku. Tako da, prilikom bilo kojeg skidanja glave motora treba prekontrolisati dobro blok ukoliko je i jednu stotu od onoga što treba da bude, i to je grubo što sam rekao, treba blok da se vadi i da se radi obrada samog bloka. Gledamo sad cilindre, tu je diktum glave na bloku. 4 cilindra, 4 različita
klipa, u smislu jedan je trošio ulje, jedan nije imao dobru smešu, jedan je goreo, jedan je trošio antifriz. Znači, kompletno školski prikaz svega mogućeg što može da se desi na motoru. I evo Urketova lepa ruka vidi neke metalne, tačnije ovo nisu metalni opiljci, ovo je neki koks. U našoj terminologiji to je gomila prljavštine koja se grupiše, onako skupi se kao kamenčići izgledaju, apsolutno. A ima pravi termin, ne mogu sad iskreno se setim, pogledat ću pa ću napisati dole u opisu šta je, od čega dolazi do toga. Četvrti cilindar, vidimo bukvalno, pogledaj ovo, vidimo razne neke opiljke, bože moje, ovoga se ni ne sjećam, iskreno vam kažem, jer smo ovo radili pre mjesec dana između Škode, pre Škode smo ovo radili zapravo i to je sve bilo pre nekih mjesec dana kad sam povredio prst, tako da na desnoj ruci i dalje imam zavoj na snimku. Skidamo diktu glave. Tu je jedna vođica, vođicu ćemo ubaciti unutra, da je ne bi posle zaboravili. Tu je i druga vođica na bloku. Jako bitne stvari, ne možete glavom montirati i diktum bez toga. Urki gleda, pita šta se slučilo s ovom motorom. A Mirko također zbunjeno gleda, ništa mu nije jasno jer vidi školski prikaz. Sad rasturamo glavu, vadimo šoljice sa pločicama. Naravno da se trebaju štelovati, menjati pločice i štelovati ventili ovde. Sad gledamo glavu koja je demolirana, bukvalno ventili skoro svaki cilindar je zaista drugačije radio i svaki ima različita oštećenja. Prvi, drugi, treći i četvrti, to je haos. Op, evo ga! Veliki pozdrav za ovog Mirka kretena. Gledamo glavu, to će ide na mašinsku obradu. Prvi ulje, opiljci. Prvi ulje. Treći slanina. Treći, četvrti antifriz. Vidimo. Gareš, bato. Koric. Šta sad tu radi? Mora da otvorimo motor. Nijedan cilindar nije imao isto sagorevanje. Pogledaj, crn-beo, pun ulja, pun antifriza. Evo ga, pun ulja, pun antifriza. Nijedan nije imao dobro sagorevanje. Sad pristupamo otvaranju bloka samog. Skidamo šraf centralni i remenicu zupčastu kaiša na radilici. Pumpu za vodu koja je također procurela. Tako da smo za ovaj motor nabavili kompletan zupčasti razvod C sa pumpom za vodu, sve kompletno. Vidi se tu, ako stopirate, vidi se naslag i antifriza jer je curela pumpa. Zadnji semening, otpustili smo šrafove, ali imaju dva šrafa koja su od kartera, tako da moramo skinuti karter da bismo skinuli zadnji semering. Obrćemo blok naopako, skidamo karter. Lagano sve. Menjamo alate, testiramo šta nam bolje leži. Iskreno, moje subjektivno mišljenje, mnogo lepo mi je Lego Neo po pitanju ergonomije hvata. Skidamo pumpu za ulje. Sito pumpe za ulje je bilo prljavo, ali ne previše. Tu je i radilica, kolenasto vratilo. Otpuštamo klipnjače. I evo, još malo, to je to. Završeno je sve, stavio sam 2 kartona i polako slažem prvi i četvrti. Polutkice, lomljene su klipnjače, kao i na većini novih modela, lomljene klipnjače nisu ravne. Sad ćemo da obrnemo blok na bok i da izvadimo klipove lagano. Tras. Bože, koliko me ovaj drveni čekić služi, ne smijem ni da ga pomenem, da ga ureknem. Izbacujemo polako prvi, pa ćemo sad četvrti, pa ćemo drugi, treći, pomerimo malo to napred, evo, treći i drugi, skidamo radilicu i pakujemo sve i nosimo na mašinsku obradu kod mog kuma, skidamo polutke, tu su nam ležeći ležajevi, leteći su nam na klipnjačama, kao kod svakog motora. Evo, sve slažemo tu gde nam treba
da bude, da bismo posle znali prilikom stavljanja kako sve da sklopimo i vadimo kolanasto vratilo. Blok se vratio sa mašinske obrade, slažemo ležeće ležajeve. Sad ću iskoristiti moment da vam ispričam šta se sve desilo. Naime, jedan cilindar je bio kompletno upropašćen i bilo je potrebno da se blok buši na prvu specijalu. Izbušili smo blok na prvu specijalu, kupili smo nove klipove sa karikama, kupili smo nove leteće ležeće ležajeve, radilica je samo ispolirana, s njom nije bio nikakav problem, tako da sa novim klipovima, novim merama na cilindrima morali smo da malo više investiramo u ovaj motor, za razliku od Škode, gde smo ostavili stare klipove i samo stavili karike nove na stare klipove. Šta je glavna fora? Fora jeste ta što ovo su gusani blokovi i oni trpe zaista prvu, drugu, treću specijalu bez problema. Gusani blokovi su daleko bolji i motori koji imaju gusane blokove daleko su bolji za ovakve popravke od aluminijumskih koji apsolutno nisu predviđeni za ovakve neke radnje. Aluminijumski blokovi su po meni, naravno da su oni nastali i mnogo brže se greju, brže se hlade. U trkačkom sportu kad su nastali to je haos bio, ali realno za putničku ovu našu priču gusani blokovi su idealni zato što ako dođe do problema sa motorom možeš blok obrađivati i možeš da ga vratiš u prvobitnu formu. Stavljamo aksijalne ležajeve na radilici. Aksijalci, njih smo stavili malo masti da se zalepe, da se ne bi okrenuli i spremamo se da stavimo ulje i da složimo, stavili smo ulje i stavljamo sad kolanasto vratilo radilicu. Znači, blok je obrađen na prvu specijalu, to će apsolutno obezbediti bezbedan rad ovoga motora narednih sigurno uz neko normalno održanje 100, 200, zavisnosti od vožnje, 1000 km. Stavljamo radilicu, nameštamo aksijalne ležajeve koji su tu ispali, ne znam ni sam kako, jel te, zato što sam je pomerio, pa su se pomerili i aksijalci i sad ćemo stavljamo polutkice sve gore. Glavu smo mašinski obradili, sice ventila, gumice, vođice, sve kompletno, blok je ofarban, spremljen, malo veća generalna u odnosu na Škodu koju smo radili i u odnosu na Golfa GTI-a, tako da opširnija gde smo menjali klipove i gde je jedan klip oštetio cilindar. Fiatovi agregati generalno imaju problem s ovim i 8 ventila, 16 ventila, kada prođe 250-300 hiljada kilometara onih realnih, dešava se zaista da klip ošteti cilindar, ne krive se klipnjače, ne pucaju klipnjače i blokovi, nema on toliko snagu da bi se tako nešto desilo, već samo od toga što se motor umori i od materijala koje Fiat koristi. Naravno, dobri su to materijali, nemoj pogrešno me shvatite, ali jednostavno mnogo puta mi se desilo do sad u karijeri da menjam klipove i bušim blokove na Fiatu. To ne znači da je loš brend, to ne znači da su loši motori, samo su mnogo umorni. Koristimo kilo ključ kao prvi stage i ne sećam se na koliko se stežu ležeći leževi, tačnije radilica. Evo, spremamo blok za ubacivanje klipova, gde si to naučio, naravno, sipamo ulje, preskočili smo sad neke segmente, ali znate i sami, videli ste u drugim klipovima kako ubacujemo klipove. Tu je prstić koji je bio povređen, pa malo teže je raditi kad ti je desna ruka, a desnoruk si i hoćeš nešto da napraviš, ali to je to. Ubačeni klipovi novi sa karikama, blok je poravnat, znači ravanje kompletno u nuli, mašinska obrada, MR Group nam je to završila i... Evo nas u servisu, taj motor 1.4 o kome smo vam malo prepričali je došao na proveru posle nekih 1500 do 2000 km. Pregledamo sve kompletno, da li negde ima tragova curenja ulja, glava je kompletno mašinski obrađena, blok takođe, klipovi, cilindri, promenili smo i zupčasti kaiš i sve semeninge i sve dihtunge koji su bili na motoru, tako da ova inspekcija zapravo i nije neka strašna.
Vidimo da li je sve ok s ove strane, da li negdje nešto slini, da li curi, ne, vidimo antifriz. U kom nivou je antifriz, da li slučajno fali antifriza. Pogledamo ulje i šta je specifično. Posle mašinske obrade bloka i glave motora i posle nekih 1500 km ulje se jedva i poznaje kao da je prljavo. To otprilike tako izgleda. Sad ćemo da dignemo auto i da pogledamo sve od ozdo. Gledamo sad motor od ozdo, da li je karter suv, da li je sve suvo, da li negdje slučajno curi antifriz na šelnama, na semerinzima, ništa nigde ne curi, sve kako treba. Prođi slobodno ovdje, gledamo i sa zadnje strane, da li je ovo ofarban blok pa se presijava, pošto je blok rađen. Vidimo da je karter suv, sve je suvo, nigde nema tragova ulja, nema ničega, znači sve je tip top, leti budva, zimi kop. Sad šta radimo, Uroš? Nakon razrade motora koja traje od 1000 do 2000 km, zavisnosti koji je motor i šta se sve radilo na njemu, promenit ćemo ulje i filter ulja. To je jako bitan faktor. Zašto? Kada složite kompletan motor, stavljate nove karike, nove klipove, leteće, ležeće ležajeve, dihtunge, semeringe, radite mašinsku obradu i bloka i glave, neminovno je da će to prvo ulje koje je u motoru pokupiti ono što je ostalo prljavštine i ono što je ostalo metalnih opiljaka. Dok su te same karike napravile svoj trag i ispustile su neke sitne mikronske, pričamo o mikronima. Ovo je zaista klip koji generalno kad radiš na Golfu dvojici boli te uvo. Ali ako odvojiš jednu pristojnu sumu novca od 2000 do recimo 5000 eura, neće ti značiti ništa 50 eura na 1000 eura ili na 5000 eura, zavisnosti koji je motor, da posle 1000 km ili 1500 km promeniš ulje i filter ulja. Tako da ćemo sad da promenimo ulje i filter ulja. Ovdje je to lagano zato što koristimo bukvalno jedan ključ za karter koji je kod Fijata već ne znam koliko godina, znači ništa se nije promenilo. Imbus i odvićemo filter za ulje koji nadam se sad je motor vruć, sačekat ćemo malo pa ću vam pokazati kako je i ulje u karteru. Šta je još jako bitno? Tih 1000 do 1500 km ne preporučuje se zaista da se motor gazi i turira. Neki preporučuju odmah, direktno, jer kažu kako onda na trkačkoj stazi mogu da ga odmah, čim se spakuje pun gas. Naš je savjet i preporuka da 1000 km nakon generalne popravke motora vi zaista ne forsirate taj motor. 1500, 2, u redu. Nakon toga pun gas. Naravno da ga mi testiramo pre nego što vam ga predamo i ostavimo auto i uradimo probnu vožnju i odradi 10 sati u mestu ako treba da upali ventilator, da otvori termostat, koji također treba promeniti kad se radi ovo sve, zašto buđevi termostat to će nekad da zakaže. Da motor jednostavno odradi nekoliko ciklusa pre nego što bude pušten u saobraćaj. Tako da sad ćemo sačekamo ovo da se ohladi i vadimo filter za ulje i samo ulje. I još jedna jako bitna stvar. Gradacije ulja, kad uradiš full generalno, se vraća otprilike na 5V30. Nema potrebe za 5V40, 10, 40, ništa od toga. To je previše gusto ulje. Negde čak ako se sve uradi u nulu, može se ići na neku ekstremnu gradaciju 0,30, mada to zaista nije neophodno, pogotovo za naš balkanski region. 5V30 je najbolja gradacija za motor u ovom slučaju. E sad, mi smo uzeli jednu, pozdrav za moju suprugu, pozajmio sam ti ovo od kolača jer nismo imali ništa drugo, da vidimo baš kako je ulje posle 1500 km i posle generalne popravke motora gde smo menjali klipove i karike i sve živo. Sad ćemo da probamo da uhvatimo jedan mlaz. Urke, čuvaj se, ulje je vrelo. Mogu sam sačekam i malo duži pritisak. Čekaj. Čekaj. Sad ćemo ga napraviti. Malo smo se izmastili, da? Malo. Pustit ćemo ga da curi. Mi imamo ovo ovde i to.
I vidiš sad. Ovo je ono što je meni ostalo na ruci. Iako je prešlo samo 1500 km, ovo ulje izgleda čisto, ali zapravo je u sebe pokupilo gomilu prljavština koje je taj motor napravio svojim radom i novim delovima, zaista. Jer trebalo je sve to, kako narodski kažemo, da nalegne. A, vidi se ovde, ima tu nekih. Vidiš, to kad bi okrenuo na prst i kad bi gurnuo ruke, to nije kao dizel ulje koje ti ostane crno. Nekada su majstori s ovim uljem znali i da peru ruke, zato što je jako dobro, ali generalno ovakvo je. Više su prljave moje ruke nego što je ulje u ovom motoru. Ali opet, kada pogledaš ovako, na prvi pogled ti je crno. To je zato što je pokupilo sve prljavštine koje, iako si sve stavio novo, su se stvorile u motoru. Kad bi ga možda podigao na svetlo, opet bi ti bilo crno, jel tako? Da. Ali kada bi, ovo nije nikakav mađioničarski trik, stavio na ruku, vidiš, to je sjajno kao, evo, hvala puno Džigi, sjajno ulje. Tako da, ako bi uradio generalnu popravku motora i ne bi promenio ulje na 1000-1500 km, ugrozio bi taj motor od jedne ozbiljne havarije, zbog koje je sav taj trud uložen od strane majstora i tvoj trud uložen od strane novca, ne bi bio isplaćen. Tačnije, bilo bi jako glupo da ne promeniš ulje posle 1000 km kad uradiš generalno, za koju si odvojio 1500 do 5000 eura. Tako da naš savjet je razrada motora, zaključno, novo ulje, 1000-1500 km, lagan gas, švaler gas i menjaš ulje i filter ulja. I problema više nema, potrošnje ulja nema ničega. To je to. Nakon toga redovan servis? Nakon toga redovan servis 10 do 15.000, ništa više, ništa manje, može 10, može 15 za one koje misle da je 10 prerano i motor će vas služiti. Kada uradiš generalnu popravku motora, ti si zapravo, ako si uradio sve i promenio sve komponente kao mi ovde, ti si restartovao tu igricu i krećeš od nule. Tačnije, imaš sledećih 100.000 km sa normalnim održavanjem, bez ikakvih problema, možda i 200.000 km bez ikakvih problema, možda i 300.000 km bez ikakvih problema. Samo je do tebe i naravno do majstora koji ti održava taj auto da na vreme menjate stvari koje su potrebne da se promene. Zahvaljujući bratu Boretu iz Teka cele familije, mi imamo nešto i da živjeli. Nešto, popijemo malo, ništa specijalno. I sad, šta je fora, uzeli smo ovu čašicu od rakije, sipat ćemo novo ulje, da vidite razliku. Hvala vam puno na još jednom klipu. Ukoliko vam se svidio ovaj sadržaj, bacite like, subscribe i šerujte ovaj video. Imate Instagram, naš shop, gde možete naći i duksevi, majice i gomilu stikera i nalepnice. Imate Patreon i Paypal da Boki proda Multiplu i kupi G klasu. U sledećem klipu vas čeka nešto zaista novo. Potrudit ću se za sledeći ponedjeljak da vam spremim rasturanje motora koji ima 6 cilindara. Mislim da je dosta bilo ovih četvrtaka, ajmo sad na šestake. Tako da sledeći ponedeljak idemo opet da majstorišemo. Ćao!